Direktorka, jedna od novina u vašoj školi jeste da svi učenici od početka školske godine su u prepodnevnoj smeni. Da. Kako ste organizacijono postigli da sve bude u redu i da funkcioniše s obzirom na broj kabineta i učenika? U početku je zaista bilo teško uklopiti broj kabineta i broj učenika i raspored časova, a drugo, stare navike se malo i teško menjaju, sada već sve ide kako treba, deca su zadovoljna, profesori zadovoljni, roditelji još zadovoljniji, jer ipak prepodnevna smena omogućava deci da daju maksimum što se tiče koncentracije i efikasnosti, a ujedno rešavamo još jedan problem, uveče moraju malo ranije da ležu da bi mogli da ustanu i da dođu na vreme, znači što se tiče nastave. Za učenike sa invaliditetom obezbedili ste i personalne asistente, koliko je njih angažovano i šta oni u stvari rade dok su u školi? Obezbedili smo dva volontera za ekonomsku školu, imamo tri učenika sa posebnim potrebama iz trećeg i četvrtog razreda. Uglavnom, oni su tu da bi njima njihove potrebe doveli na najbolji način i najcelishodni način da bi bile zadovoljene. Što se tiče potvrda, što se tiče nabavke hrane, užine i tako dalje, što se tiče odlaska do toaleta, a ujedno sa njima vrlo dobro komuniciraju, ja ih posmatram koliko su veseli i srećniji, zato što tu nisu ipak roditelji, sa roditeljima su kući, a kada su ovde sa društvom, oni vole i sa njima da se druže i sa mladim ljudima, tako da im zaista prija, ne ustručavaju se. Čak sam primetila da pričaju sa njima otvoreno, ne samo vezano za školu, nego i o svojim problemima. Dosta su opušteniji i to njima zaista godi, a normalno i odeljenju, i školi, i celokupnom osoblju. Ono što je važno da još pomenem u ovom razgovoru jeste i da nastavljate međunarodnu saradnju sa nemačkom školom. Koje su tu aktivnosti u planu, šta predstoji? Evo, intenzivno pripreme dovodimo do kraja. Obezbedili smo agenciju, normalno onako kako i treba, na osnovu najpovoljnije ponude. Izabrali smo, imali smo tri ponude, najpovoljniju ponudu, agencija VIP Tours iz Niša. Obezbedili, rezervisali hotel za nas profesore, za učenike smeštaj kod učenika. Obezbeđujemo reklamni materijal i neke simbolične poklone za učenike i njihove profesore. Za sutra sam zakazala roditeljski sastanak sa učenicima i roditeljima da bi se dogovorili, znači, o svim detaljima koje treba normalno unapred isplanirati da bi ta saradnja bila kakva i jeste, a da bi je doveli i na jedan viši nivo. Pripreme zaista idu onako kako sam planirala, jeste malo se intenzivnije radi, ali tu je ekipa i tim u ovoj školi koja mi zaista dobro i dosta pomaže i ovom prilikom mi se zahvaljujem. Koliko profesora i koliko učenika i u kom periodu će boraviti u Nemačkoj? U periodu od 21. do 28. septembra idu tri profesora, sedam učenika za ovu školsku godinu, a njih očekujemo već maja 2014. godine. Koliko su ovakvi međunarodni projekti i ovakva saradnja vršnjaka, da kažemo, na tom nivou značajni za samu školu i za učenike? O značaju ne bih govorila, jer ne postoje reči da ukažem na važnost realizacije ovog projekta Partnerstvo na delu, gde naši učenici sa njihovim učenicima zajedno rade timski rad, mešovite su grupe, i ujedno ta iskustva koja znači i deci kasnije prenose našim učenicima, a mi na licu mesta možemo da vidimo kako se radi, na koji način i kako se primenjuju te nove nastavne metode i nova nastava. Mi jesmo prošli seminare, ali vidjeti to na delu, to je zaista zadovoljstvo i normalna mogućnost da se kasnije to primeni i što se tiče same škole. Nama ostaje da vam poželimo srećan put i prijatan boravak i da očekujemo, da kažemo, i dobre fotografije i dobre utiske sa tog putovanja. Hvala, ja očekujem da će biti dobrih fotografija, dobrih iskustava i mnogo, mnogo toga novog što ćemo kasnije da prenesemo, ne samo u školi, nego i u samom radu.